morda ga prošire, stvorio sam novo polje gde ću da ga zatvorim. Poštovani gledalci, na moja sigurno sam i vaše veliko zadovoljstvo. U goste nam je došao međunarodno priznati kompozitor, kantautor, književnik i tekstopisac Dejan Marinković. Dobar dan, dobro mi došao i zaista nam je veliko zadovoljstvo što si naš gost i ne znam evo od čega da počnemo. Ćao Kaća, dobar dan. Da ne budemo previše formalni, pozdravljam celu Srbiju i dijasporu. Znam da se gledaju i u dijaspori. Imamo... Za ovu prelupu najavu. Ništa, sve sam rekla kako jeste. Imamo više lepih povoda za razgovor, ne znamo od čega da krenemo. Možda da krenemo od promocije spota i pesme sa aktuelnog albuma. Hoćemo da krenemo možda odatle. Možemo bilo odatle, znači nikakav problem. Eto, album je izašao 1. septembra. To mi je četvrti album, treći u zemlji, četvrti generalno. I trudio sam se da to bude onako neki new retro fazon, znaš. Tako da vratim te neke klasike, znaš, tu ima dosta nekog pop džeza, pa ima jedna baš rock stvar i posljednja stvar kao bonus track na albumu je neka stvar u starogradskom fazonu, s tim što sam i ja otpevao u pop maniru, da se ona razlikuje ipak od tih kafanskih. Znači ono, da kažemo swing jazz, funk jazz, smooth jazz, ima malo rocka i ima ta jedna starogradska. Pesma za koju si i uradio spot koji mi sada gledamo, šta možeš negde da nam kažeš o tome? O samom snimanju, kako je bilo? Pa znaš šta, ja generalno više volim da se muzika sluša nego da se gleda, znaš, to je moja filozofija. Ja nikada neću biti zadovoljen videoprodukcijom, ma koliko da je ona dobro urađena, zato što moj koncept muzike je da ja kao kantautor želim da ti kao slušalac u svojoj glavi izvajaš ono što sam ja hteo da kažem, znaš. A sad kad ti ja banalizujem to nešto, crtam ti spotovima, ali eto, to je neko nužno zlo, da kažemo da jesam zadovoljan onoliko koliko mogu da budem zadovoljan spotom. Može to uvek bolje, ali albumom, što je najvažnije, sam zadovoljan. Zadovoljan sam kako to muzički zvuči i u smislu kompozicije i u smislu produkcije. Eto, došao sam do tog nekog željenog zvuka. U tome mi je u mnogome pomogao moj producent Branislav Zdravković, lider Bajka benda, oni su pratići bend Tijane Dapčević, tako da sam uživao u samom snimanju, a ja najviše volim da stvaram. Šta to onda znači? U kojoj od ovih profesija, pošto sam rekla da si ti zaista i jesi međunarodno priznati i tekstopisac i kompozitor, gde najviše nekako možeš da iskažeš sebe? U kojoj profesiji? Pa znaš šta, muzika je moja pasija broj jedan, ali znači takođe se bavim i pisanjem. Mislim da je to sve srodno, znaš. Recimo, s obzirom da ja pišem i muziku i tekstove, a samim tim što pišem i tekstove, pišem i poeziju, pišem i prozu, izdao sam tri knjige, tako da sve sam to ja, znaš. I sad kad bi me pitala šta bi prvo odabrao, možda muziku jer je ona najkompletnija. Zato što tu mogu da se izrazim i kao pisac, i kao pesnik, a i kao muzičan, znaš. Tako da, eto, recimo, danas se knjige i ne čitaju mnogo, nažalost, znaš, pa, okej, ja izdam knjige iz tog nekog svog zadovoljstva, da bi, kao, eto, predstavio se i na taj način, ali mislim da je muzika neke pesme ipak možda najkompletniji neki, onako, izražaj jednog umetnika. Sada već kada pričamo o pisanju, u pripremi je i novi roman. On je odavno završen, nego pregovaramo, Laguna je to bila prihvatila. Pa su onda tražili da se izbaci neki deo koji je malo vezan za politiku, jer kažu to je sad kao mešanje žanrova, a ja smatram da ako jedno delo nastane onako kako jeste, mislim da ga ne treba baš mnogo menjati, jer postoji razlog zašto mi je taj instinkt, ta podsvest, rekla da ono treba baš tako da nastane u toj formi. I evo sad pregovaram sa Novostima i još nekim izdavačima. Ne želim da to bude neka nezavisna i manja kuća. Prvu knjigu sam Srbinu u Americi izdao za Narodnu knjigu i to je odlično prošlo. To je bio, ajde da malo zvučim neskromno, to je bio najprodavaniji roman u zemlji i dijaspori 2006. i 2007. I želeo bih da ponovim taj neki uspeh te knjige. Ova nova knjiga se zove Drčolci 80-ih, što ima autobiografija, naravno, a ima malo i karikiranja da bi to bilo zanimljivije. Ja mislim da je sam naslov, sigurno sam zainteresovao sada naše gledalce. Šta još negde možeš eto da nam otkriješ? Pa znaš šta, s obzirom da sam ja ta neka srećna generacija, ja sam bio tinejdžer tih nekih zlatnih 80-ih, a i mi Drčolci smo bili smatrani, važali smo za najveće mangupe u bivšoj Jugoslaviji.
I onda sam ja to sve živeo, znaš, živeo sam u to neko zlatno doba. Imao sam tu sreću da sam plus bio i muzičar, pa sam bio eto i u tom smislu kao, znaš, ono, popularan. A ovaj, da bismo se pokazali pred tim devojčicama, mi smo zakazivali šorke. Kao sad, pošto si nešao, ja sam došao sa donjeg kraja, a Dorčo donji kraj je važio za taj najmangupski kraj. Pa smo zakazivali šorke protiv Pere Age, to je bila škola koja je bila u gornjem delu Dorča. Pa onda Dorčolci protiv Zvezdaraca, pa zakažemo u šest kod kruške na Kališu. Znaš, to je bilo, lomili su mi nos tri puta, ali eto, preživio sam. Brojna priznanja su stigla na tvoju adresu, jedno je čak i svetsko, ako se ne varam, na koje si najponosniji? Pa ima tu par svetskih, znaš, ja sam, meni nagrade ne znače mnogo, znaš, meni mnogo više znači kad ja napravim neko delo, znaš, kojim sam zadovoljan, jer ono, znaš, kad ja imam mogućnost da se iskreno izrazim i da pokažem ljudima, publici, slušalcima, gledalcima, čitalcima šta ja nosim u sebi, znaš, meni je to najveća nagrada. A ono, kad dođe, eto, ta nagrada, recimo, Muzičke akademije Los Angelesa, pa, to je sve lepo, znaš, ono, dođe, recimo, u Francuskoj me Radio Ceta proglasi za umetnika nedelje, pa, ne znam, imam hit meseca, ali to mi je sve nešto kao virtuelno, znaš, ono, kao je, ono, kao dobio sam neku nagradu, znaš. Najveća nagrada mi je, recimo, ako se moja pesma dopadne, recimo, tebi ili Niđi ili njemu, znaš, bilo kome, eto, to mi je, u stvari, najveća nagrada. Domaća publika imala nedavno prilike da te sluša u Vrnjačkoj banji, tamo si bio kao specijalni gost. Gde ćemo skorije vreme eto, imati ponovo prilike da te slušamo dok uživamo u tvom novom albumu i sada spot za pesmu? Hvala ti što si pomenula to. Znači, to je bila jedna divna manifestacija, dodela nagrade za Damu godine. Ja sam dodeljivao nagradu i nastupio sam kao muzički gost i zatvorio sam tu manifestaciju. I moram da pomenem da je moja draga prijateljica Katarina Stojanović, glumica, dobila nagradu Dame godine, što mi je bilo veliko zadovoljstvo i stvarno, nju sam nedavno upoznao preko mog PR-a koji je fantastičan, Ninja Radanović. I srce mi je bilo puno kad je ona dobila tu nagradu i još plus sam nastupio i zatvorio taj festival, u stvari manifestaciju. A sledeći nastup će biti, dobro, ne računam ove televizije, ima dosta tih nekih gostovanja i uživo nastupa na tim televizijama, ali sledeći živi nastup će biti takmičarski festival u Kraljevu, koji se zove Kraljevski festival. To je trebalo da bude u oktobru, pa su ga preneli za 7. novembar, tako da tu će se takmičiti za nagradu. Tako, divno. Nadam se da ćemo se družiti posle toga, da sumiramo utiske i da nam doneseš neku nagradu, u to ne sumnjamo. Hvala ti najlepše na ovom gostovanju i da uživamo u spotu, jel može? Hvala najlepše.